Ovih dana, gospodine Đorđeviću, stiglo je saopštenje, odnosno odobrenje hidroelektrane Pirot da sportski centar, odnosno lokalna samouprava, može da koristi gradsko kupalište, odnosno kompenzaciju 2. Imajući u vidu da je uveliko leto i da bi trebalo da je već sada bazen u funkciji, i računajući na to da ste godinama upravljali kupalištem, imate mnogo iskustva oko toga, verujem da neće trebati mnogo vremena da sve to dovedete i privedete nameni. Pa jeste, otprilike mi smo odslušali celu tu priču oko hidroelektrane. Znate da se kod njih promenilo dosta toga, znate da sada oni ne rešavaju, već to je neka priča sa direkcijom za imovinu. Nažalost, još uvijek nije stigao ugovor, u opštini. Ugovor će stići za neki dan, ali mi smo uprko svemu, sport centar je spreman da u vrlo kratkom roku reši sve te probleme oko gradskog kupališta. Nažalost, i u prošle godine ili na sreću po bezbednosti svih kupača izašao je nov zakon o bezbednosti kupališta, koji je vrlo rigorozan i nama, kaže zakon, je vrlo rigorozan i mi moramo raditi neke stvari što se tiče same bezbednosti kupača, a to podrazumeva da uredimo samo dno bazena, znači da postavimo zone bezbednosti gde se kupači kupaju, da uradimo dezinfekciju, dezinsekciju, moramo raditi ugovor sa higijenskim zavodom kako bi voda bila ispravna, kako bi se uzorkovala. Znači, vrlo veliki posao, znate da je tamo bila džungla, vidim da je nešto okošeno zbog bajkera. U suštini, ono što smo mi radili mesec dana posao, sada moramo raditi za desetak dana. Međutim, mi smo servis grada, hidroelektrana je servis distribucije i moram priznati da iako oni pričaju da su njima Pirećanci na prvom mestu, znam da to nisu. Oni proizvode struju, mi se isključivo bavimo znači, kupalištem i ono što ćemo mi uraditi, da ovo što smo zakasnili u vrlo kratkom roku, mogu da obećam svim našim sugrađanima, da ćemo raditi dve smene, da će naši svi ljudi biti sutra na kupalištu, da ćemo očistiti dno bazena od onih trava, da ćemo dezinfikovati, raditi dezinsekciju. I ono što je najbitnije, mi smo već, pratili smo, kažem, celu priču, već smo obavestili sve one spasioce, jer sada morate imati licencirane spasioce, doktore. Juče smo zvali sve one koji nisu otišli na odmor ili već koji ne rade, moram da kažem da ih njih vrlo malo. Prosto smo ih molili da dođu da rade zbog interesa Pirotjanaca, jer imate negde 5-6 licenciranih spasioca koji ne rade u Pirotu. Tako da je sa njima već postignut dogovor, mi, kažem, već radimo na organizacije samog rada kupališta, obezbedjeni su spasioci, doktor će dežurati, radit će sve službe, inkasanti, redari, noćni čuvari, tako da ono što sportski centar Pirot i grad Pirot može da uradi u vrlo kratkom roku, uradit će. Ono što je bitno i što Pirotjanci mora da znaju, i svi kažu i jedni i drugi su krivi, nismo mi krivi, kada bi kupalište hidroelektrana predalo gradu Pirotu, 10. juna bi imali već započetu sezonu. Ovako kupalište, moram da kažem, nije naše. Mi ga dobijamo na 2 meseca, vraćamo ga septembra hidroelektrani, prosto su nam ruke zavezane, ne možemo ništa da uradimo. U početku ranih godina smo pokušali sa nekim toboganima, imali smo priču realno sad da to bude akvapark, ali kako se menjao režim rada, uopšte kako se menjao organizacija samog EPS-a, sada vidite da više ovde i direktor koji možda ima i neke dobre namere, ne može sam, jednostavno nema tu jačinu, već nam neko iz Beograda, neka direkcija za imovinu, neki dispečer iz skladova određuje našu sudbinu gdje ćemo mi leti da se kupamo. Samo da dodamo, gospodine Đorđeviću, i ovo, prošle godine, uprkos opsežnim pripremama, u jednom trenutku nije bilo dovoljno vode. Da li možemo sada da kažemo da se teži tome ugovoru da hidrocentrala ispoštuje tu svoju obavezu da obezbedi dovoljno količine vode u kompenzaciji 1 kako bi ovde imali protočnu vodu zapravo? Pa jeste, ja sam malo pre rekao da je glavni problem kupališta što nije vlasništvo grada Pirota i da ga mi dobijemo samo na 2 meseca. Međutim, nisam spomenuo veći problem, ako imate samo kupalište koje je prazno, onda ne možete ništa da radite. Moram da spomenem, da podsjetim sve naše sugrađane šta je bilo prošle godine, i tu nema politike, nema ničega, to je živa istina. Mi smo u toku sezone imali zabukreću na gradskom kupalištu. Znači, kada imate takav jedan objekat koji može lepo da radi, a kada nemate dotok vode, stalan, onda je to bare. Znači, ono što mi apelujemo na hidroelektranu je da preda kupalište, ako može da bude vlasništvo grada,
a dok se to ne desi da bar ovog leta imamo stalni dotok vode i da onaj kompenzacioni bazen, onaj veći, ne znam kako ga one zovu, da bude stalno pun, jer prošle godine zbog ugovora hidroelektrane sa koridorima, i to je jedina istina, on je morao biti stalno prazan i mi zato nismo imali vodu. Znači, ja još jednom kažem, molim direktora hidroelektrane da ne štiti interese ni koridora, ni EPS-a, već svojih sugrađana i da tu budemo na zajedničkom zadatku. Ili možda bolje rečeno da se usklade sve obaveze i prema koridorima, i prema EPS-u, ali i prema bazenu. Tako, ja mislim da je to na kraju bilo moguće, mi smo imali na kraju jedan sastanak, jeste da je dugo trajao, jeste da je bilo i varnica i svega i svačega, ali ipak smo na kraju postigli neki kompromis, oni su napisali zahtev koridorima, pozvali smo njih, tako da na kraju krajeva, ali moram da kažem da je to bilo na našu inicijativu, jer smo videli da su da nemamo stalni dotok vode. Pozvali smo i koridore i one sve koji su trebali prisutiti u tom sastanku i na kraju smo rešili problem. Znači, prosto je, mi živimo svi u ovom gradu, interes grada je i reka Nišava, koja u letnjem periodu koristi veliki broj Pirećanaca, ali gradsko kupalište koje je jedinstveno u zemlju, to je voda iz Zavojskog jezera, voda prve kategorije. Mi ćemo kao grad učiniti sa svim službama da to bude bezbedno i lepo za kupače i nadam se da će konačno Pirećanci za 10 dana početi da uživaju u svom letnjem raspustu.